Već 20 godina radim i sejem kukuruz i probao sam da kažem i drugi semenske kuće, ali nekako pionir mi je prvo, mi svi radimo da zaradimo. Prvo zato što je u vršaju jako brzo otpusta vlagu, a prinosi su fantastični. U ruci držim jedan klip kukuruza, to je 710. Klip koji sadrži 20, treba 710 i težak je. Ja sam pre par dana jedan odlomio i merio sam, jeste vlaga bila 30, ali je 500 grama merio kompletno sa ovim, znači sa 20 redova. Najveću površinu sem njega, posle njega mi dolazi 217 i 164. Ja sam sejao 412 kukuruz, koji je za mene bio fantastičan, ali je došla prava zamena, po meni ne prava, nego je bolja za jedno možda i 30%, koji je znači provereni bio hibrid. Ovo je fantastično, verujte me. Poleganja nema, ovdje je bilo stvarno jako vreme, znači bili su neki kukuruzi koji su napravili taj gušći vrat, polegli. Ovdje iza mene se vidi, to nikako poleganje ne bilo. Znači sklopove imamo i svaki, verujte me da svaki struk je izbacio klip. I to ne mnogo manje od ovoga, sa 90.000 biljaka, koje ovo ovako ove godine, osem možda 3, 4, 5 hektara. Pa ako to pokaže kako treba, naredne godine ide to 20, 30 hektara i više. 710 sam baš upravo i počeo da sejem, sad ja imam baš na velikim površinama ove godine i nadam se prinosu, ajde sad opet, ovo je već stiglo. Tu nema sada nešto da kažemo da će, ovo će za narednih desetak dana da krene žetva, ja, bit će ovdje možda i merenja i sve, ali ja se nadam i možda i do 14 tone ovakvog klipa, znači prinosa, a upravo me to i dovelo da sejem, zato što sam video na ogledu kakav je, i tako sam krenuo da sejem. Za naredne sezone sve ako izlaze novi hibridi uvek probam, ali znači ne u velikim površinama, ali uvek sve što novo izbaci pionir uvek probam i ostaje i dalje saradnja sa pionirom. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.